Nastavljamo tamo gdje smo stali. Samo treba za šafu. Mačka je to. Jebe mi di život blavon. Aj, daj gas! Kaže daj gas. Ljudi, evo opet nas. Obavezno na početku bacite like, boss i subscribe button. I idemo ponovo na stovarište, da znate. Da kupimo, da nastavimo onaj zid da radimo, ona dva zida. I svratit ćemo, ovaj će se preturijevati. Bote, komšinica se preturiva preko ovoga. I svratit ćemo do Formidale, najvjerojatnije da kupimo neku komodu, TV komodu. Nešto opuštena varijanta. Easy peasy. Vidi ovo, uzeli smo, kaže, table, CD, UD profile, tiplove, crnce i pur penu. Ali crnce. Pa tako se zovu, kao crni šrafovi, pa se zovu crnci. Tako se zovu. Znači, to smo uzeli, čekamo da natovare i bežanija. Ajde, idemo, da vidimo šta smo to kupili. Na posao. Na posao. Nastavljamo tamo gdje smo stali. Kad je tišao? Još te se bavio. Ti ću ti slobodno da... Dobro, znači ti će uzeti crnce i tiplove? Da. Važi. Hajde. Alat nismo pomerili ništa, sve ostalo kao što je bilo, jer smo kupili još gipsonih ploča i gdje su mi lajsne. Evo, ubacili smo par lajsni. Ljudi, počinjemo da radimo ovaj zid. Evo ga, taj zid, taj i ovaj mora da radimo. Da to kompletiramo, da to bude jebački. Šta da vam kažem, ostanite uz nas i gledajte kako sve to izgleda. Homemade. Ljudi, zaštita na prvo mjesto. To znate. One rukavice, a? Ja. To mirišu na roštilj. Evo, znači roknemo ga tu. Po laseru, kaže, dobro, dođe, vidi. Taman. I ovdje taman. Ovo nema baš tako mora ovako. Se vidi laser. Perfektno. Probušimo rupice i to je to. Zatiplujemo i čao. Jel može? Može. Ajde. Treba nam sad jedan tipl. Ovo je samo začukavajući tipl. To je samo zakucavajući tipl i jedan čekić. I to rešava problem. Ovdje smo izrokali jer smo morali ovaj kabel koji prolazi ispod poda, koji je prolazio ovdje, prolazio kroz taj kanal pa ispod poda, morali smo prebaciti na drugu stranu jer baš odatle do ovdje je 85 cm. Mi moramo da stavljamo šupljinu za vrata jer bi tu trebalo da budu ovako vrata. Ovako. Tu bi trebalo budu vrata. Zato mi moramo da stavimo taj deo i zato smo pomerili malo kabel u stranu. Evo, odradili smo jedan dobar deo. Rekao sam, tu će da budu vrata. Ovo smo čisto provizorno zašafili. Da vidimo kako se to izgleda. Znači, kabel smo odavde ubacili iza, sad se on ne vidi. Ovdje će da imamo jedan prekidač i dole jedan šteker. I mislim da će to da bude fantastično. Ja mislim da će bude ok. Vi pišite u komentaru šta mislite o svemu tome. Ljudi, čao. Jučer nismo radili, imali smo gosta. Da znate. Znači, jedan dan smo preskočili. Postavljamo ovo ovdje. Ovaj zid dižemo i najče da vam pokažem. Digli smo ovaj drugi zid ovamo. Ponovo da vam pokažem. Ovo smo digli. Samo treba za šafu. Koji će to bude super. Sad će radimo ovo ovdje. S tim da neće radimo ceo dan, vidjet ćete šta ćemo dodatno da radimo. Znači imamo još jedan posao koji se ne tiče ovoga. To će pozna vidjeti. Sve ću da vam dokumentiram. Sad ide onaj deo što sam rekao da će da dođe kad završimo ovo tamo. Pola posla sam mora prekinati. Ljudi, znate da je zima, to sam buku jako. Zima jeste. Znači, vraćamo se u ovu prostoriju. Moram da vam pokažem ovo. Ne znam da li možda zamislite šta je.
Možda i ne možete. Ljudi, evo ga. Kutija, otvaramo. Ne znam da li možda zamislite šta sam uzeo. Uzeo sam papire. Zajebam se. Propratno upustvo imamo. I ova papira. Neću da vadim sve, dođi da vidiš. Uzeo sam ovo. Da malo otvorimo oči Bembiju. Idemo kod majstora da ih sad ugradimo. Novi su. Nisu riđiđi. Ali ko da jesu. Depo. Kompanija Depo ih inače proizvodi. Mislim da su okej. Lepo izgledaju. Lepo izgledaju. Novo. Sad ću da vam pokažem farove na mom autu, da vi vidite koja je to razlika. Evo ljudi, pogledajte farove. Sad će neko da mi kaže što nisi polirao. Polirano je ni sam ne znam koliko puta. Ali ni sam ne znam koliko puta su polirani. I dalje ne valjaju. Znači evo snimamo sad ovo da vidite, a posle kad ih ugradimo, vidjet ćete kako izgledaju kad ih ugradimo. Da ne zaboravim, pored toga što smo uzeli svetla, majstor je naručio i senzore koji idu na prednje i zadnje viljuške. Oni zapravo nivelišu koliko će svetlo da bije ispred auto. Znači ono tipa 5, 10, 20 metara. Ako natovareš više auto, oni se automatski štelaju po pitanju toga. Tako da idemo da vidimo šta je to majstor kupio i kako će to zapravo da izgleda. Smo da vozimo mačku prvo. Ja kočim jebote. Pusti kočnicu. Sad će on da me digne, a ja ću da kočim, kaže. Ljudi, ja ovo ne znam da upalim. Kaže ovaj majstor ovdje. Gazi kočnicu. Evo ga. Mačka se pali. Pa on kontra ovo. Šta ode tamo 170? No to ne radi kako treba. Ajde be. Pa kočnicu drži. Znači kvačilo, ej. Isti koča. Da pušim. Pusti. Da ga malo prodrmamo. Diže me majstor, ljudi. Idem na visinski rad da radim. Ja samo da se javim sa visinskog rada, pogledajte. I ja ladno ovo mogu da gletim, pogledaj. Jebe mi di život plafon. Ajde, daj gas. Da kaže daj gas. Bre, i dalje stoji na 170, pogledaj. A to je sve do mačke. Mačka je to. Mačku smo završili, došli smo sad mi na red. S naš auto. Jeste update-ovo radnju. Ima prekidači. Vidi. A zašto je ovo? A ovo je ovako. Na touch prekidač. I plus ima ovo gor, pazi ovo. Jebe mi ti život. Znači ovo... Svetlika Las Vegas. Šta ja kupim? Ovo staviš napred na 80 cm. Toba to. Smo mi izvadili jedno svetlo odavde. Evo ga. Novi far. Sad će dikeli kontakti da mu spojim tu.